familija Kulić, Južari iz sela Orljana kod Niša, opština Doljevac. To je tromeđa između gradova Niš, Prokuplje i Leskovac, tamo gde je ušće reke Toplice u Južnu Moravu. Znači, to je nekada bio Prokupački srez, Topličani. Znači, odatle je moje poreklo i sve to apsolutno nigde u istoriji nije opisano. Znači, apsolutno to nema nikakve veze sa zvaničnom istorijom. Međutim, ja sam imao neke još informacije koje su me ohrabrile, a to je, znao sam da taj moj nadimak Vlada Južarac, koji dan danas kad odem u svom rodnom mestu, je isto kao kad sam nekad bio đak, kad sam bio dete, kad sam odrastao sa svojim drugovima. I onda sam pitao jednom slučaju moju majku, zašto me, pošto je otac preminuo, zašto mene deca zovu Južarac? Zašto me prezivaju? A on kaže, sine, pa nisi samo ti Južarac. Kaže, molim, pa i otac ti Južarac, pa i deda ti Južarac, pa i stričevi su ti Južarci, pa i pradeda ti Južarac. Pa kažem, o čemu se radi? Pa kaže, mi smo familija Južarci. Južari, Južar. Kažem, da, ali šta to znači? Ne znam. Znači, moja majka koja je sada živa nije znala da objasni. Međutim, kroz moje selo Orljane protiče jedna reka koja se zove Jubogdanovačka reka i ona izvira ispod Malog Jastrepca, a uliva se u Toplicu. I tu na ušću te rečice, jednostavno svi je zovu reka, je i to moje rodno selo. Tu ja sada kao penzioner odlazim i provodim ove letnje dane. Znači, tu je živjela moja porodica i to me je na neki način zainteresovalo da ja krenem od neke, da kažem, početne tačke i ta početna tačka sam upravo krenuo odatle od prezimena starog. Znači, to nije bio nadimak moj, niti nadimak moje familije, nego je to bilo staro prezime. Kako staro prezime kad se ja prezivam Kulić? Pa vidite, nekada u te porodice, a i danas postoji, termin za prizetko. Znate šta je? Da, i domazit negde. Prizetko je znači kad neko dođe na ženino imanje. Eto vidite, taj moj deda, odnosno pradeda Kulić Mladen, on se, znači, prizetio na imanje Jane Južar. Znači, moja prabaka se zvala Jana, kao što sada zove moja unuka.